a njihov prvi singl Terca za tišinu postaje veliki hit u čitavom regionu. Oni su osvojili brojne nagrade i priznanja publike i struke. Uskoro izdaju četvrti album. Pre toga stižu u Novi Sad i Beograd. Sa nama ovog jutra Tibor Karamehmedović, gitarista i pevač i jedan od osnivača dubrovačkog benda Silente. Tibore, dobro jutro. Da li si se razbudio? Ja ću odmah na ti, s obzirom to da toliko slušam Silente, izvinjavam, sad imam osjećaj da vas poznajem. Pa, da li si se razbudio, da li si navikao da funkcionišeš evo, u 10 časova i 17 minuta subotom ujutru? Jesam, kako ne, veliki pozdrav svim gledateljima. Ćao, čao. Pa evo, uz kafu, evo i ja nazdravljam ovaj sa kafom. I sad vi ste koncertno izuzetno aktivni, ali nismo ipak često u prilici da vas vidimo u Srbiji. Zbog čega je to? Prije 5 godina smo imali nastup u Beogradu. 2016. je li tako beše? Tako je. Mixer House, ja mislim da se zvala to. Jeste. To još postoji, a sada smo u Domu omladine, tako da smo još sretniji. Prvi koncert je prošao sjajno. Ako ovaj prođe upola, dobro, bit će prekrasno. Sad, šta pripremate za publiku i u Beogradu, ali boga mi i u Novom Sadu, gde ste 19. aprila u Domu kulture? Tako je. U Novom Sadu smo prvi put, tako da ćemo se sa jednom baladom prikazati što nećemo svirati u Beogradu, a u Beogradu imamo jedan luđi, jer se moramo popraviti za prvi koncert. Na prvom koncertu smo svirali par balada i mislili smo da su bolje prošle ove brže, pa ćemo više bržih. U Novom Sadu ćemo jednu koju nismo svirali sigurno 2-3 godine. A ako publika bude tražila u Beogradu, možda je osviramo i tamo. Pa znači, kome nedostaje Silente u Srbiji, neće napraviti grešku koliko bude i 19. u Novom Sadu i u Beogradu 21. aprila, ali će biti malo drugačije svirke. Apsolutno, svaki koncert bi trebao biti kraći, ne bi dosada ni publici ni izvođaču. Imamo ljudi koji su bili preko 50-60 koncerata pa donose karte i vidimo ih često, tako da stvarno imamo vjernu publiku. To je vjerojatno i razlog zbog čega je band tolikom brzinom postao popularan. Mi se bavili dugo ovim, a u jedno kratko vrijeme je to postao posao i od tad radimo sjajno. Četvrti album, kritike sjajne, publika ide na koncerte, ovo ljeto će biti jako zaposleno, tako smo strašno veselo. Sad, novi album najavili ste pesmama Navečer se srca lome, Mene moje uši lažu, Nikada ovako, Poljubi me za kraj i naravno Idi. Da li ste očekivali ovako sjajne kritike? Ja očekujem negde i da ove nove pesme nadmaše i tu Tercu za tišinu. Svaka pjesma smo mislili za nju da će nadmašiti Tercu. Neke jesu, neke nisu. Sada ih je preko 70 izašlo. Neki znaju svih 70, neko ne zna nijednu. Ovo je sve samo šansa da ljudi čuju, da vide je li to njihov stil, žir, je li paše muzika, tekst, je li to njihov rock and roll, ili je to za njih neki elevator music. Mi sve jedno sviramo svoje, tako da se nadamo da će ljudi biti u istom fazonu koji ima. Upoznamo malo gledalce bliže sa Silente. Autori pesama ste Tibore, brat Sanin, tvoji i ti, kao i basista benda. Sad, kako funkcioniše ta bratska veza u bendu? Ko ima rođenog brata ili sestru zna da to nekada, da je to ono kao onoj narodnoj našoj, od ljubavi do mržnje ima tako malo. teško je. I privatne odnose, a kamali ovako bratske, ono, familija. Opet, ali radimo to toliko dugo da je postala navika. Ja sam bio možda peti razred osnovne, on je bio osmi razred osnovne kada smo prvi put napravili pjesmu skupa. Pa on imao svoje, ja sam imao svoje, pa smo ih stafali. Probali smo pisati na svakakve načine. Ja tekst, on muziku, on tekst, ja muziku, ja oba dvoje, on oba dvoje. Svakakvih improvizacija ima i ima još nekih kombinacija koje bi voljeli probati u budućnosti. Za sad je najuspješnija ili barem najbezbolnija da on napiše tekst i ja muziku i sve ostalo. Ja? Imaju oni programi na internetu čudesa pa se osvira, svi ti instrumenti se osviraju malo na ovom kompjuteru, ja to imitiram, bla, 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 bubanj je tu, vokali su tu i pjesma je prilike gotova. U studiju se dolazi poprilično spreman, jako malo prostora ostaje tu na improvizaciji i to bi trebalo već biti nekakav
proizvod sad, hoće li to izaći na dobro, je li produkcija u ovom ili onom stilu, više manje meni nije toliko bitno, jer dobra pjesma je dobra pjesma, pa kako god da si raš. Da li vas opterećuje nekada što upravo Silente svi negde povezuju upravo sa tom prvom pesmom Terca na tišinu i da li je tačno da je pesma Zabunom postala mega hit? Da nam objasnite to. Pa da, Zabunom smo mi i postali bend. Nije se zvala Terca na tišinu i bile 15 pjesama koje... Jutra, s obzirom ti, koliko sam ja obavešten, ti se budiš u Dubrovniku. Mi ovdje u Beogradu smo prethodnih dana imali pravo proleće, ali su nas neki oblaci jutros raspoložili. Pa rekao, ne znam da li uopšte se vidi sada odatle, dakle nam se javljaš more negde. Da li imaš pogled na more sada? Nemaš ili imaš? Želiš tako? Pa zašto nam to radiš, Tibore, druže? Hvala ti. Lepo, lepo je. Hvala ti. Najlepše. Pokajao sam se malo na kraju što sam tražio da vidim pogled za more. Da, pitao si. Mi pozivamo još jednom sve one koji vole Silente. Prvo, Novi Sad je vaša adresa, 19. april, Dom kulture. A nakon toga, dva dana kasnije, 21. aprila u Domu omladine u Beogradu. Hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu i slušamo Silente. Bio je ovo Tibor Karamehmedović koji nam se javio uživo iz Dubrovnika. Veliki pozdrav!